Dragi prijatelji, dragi gledalci u Srbiji, regionu i širom sveta, Open Balkan Wine Vision. Šta to znači? Danas, 3. septembra, mi smo na Beogradskom sajmu, više od 430 izlagača vina, rakija, turizma, hrane, a mi smo na štandu Vinarije Drašković iz Vršca. Tu su moji prijatelji, mi smo se okupili ovde iz Diaspora Media Group i tu su nas sačekali dvoje prijatelja moji koje već godinama znam, ali najpre da pozdravimo Super Sofi. Sofija iz Vršca, kraljica koju znam već godinama kako sjajno radi. Sofi, molimo te da ti prezentuješ vina izložena, a potom će tvoj kolega, moj prijatelj, princ vina. Izvoli. Vina Vinarije Drašković, dakle imamo 11 etiketa pod ovim brendom. Evo i sva su tu, je tako? Tako je, 5 etiketa u klasik liniji, 5 u premium, jedno novo sada u autentik liniji, vino, beli pino od najstarijeg zasada belog pinoa, koji radimo u ograničenoj seriji 6000 boca. Tu i banatski rizling koji smo zadržali kao brend vršačkih vinograda, tako da za svakog po nešto. Vaše puno ime i prezime da gledalci znaju. Sofija Stefanovski. Brand manager Helvecije i Vinarije, tako? Tako je, Helvecije, našeg vinsko-turističkog objekta u Vršcu, u podrumu iz 19. veka. Sve možemo da kažemo, osim ne zaboravite da dođete, čekala Sofija. Tako je, sad će naša berba grožđa za 2 nedelje, čekamo i, vas. I dakle, vidimo se od 16. do 18. ili od 15. do 18. septembra u Vršcu. Dragi prinče, molimo te da se predstaviš u kameru. Ja sam Ivica Timotijević, menadžer Vinarije Drašković. Sofija je sve rekla već što se tiče vina. Ali zbog čega je najveća gužva ovde na štandu? Koje vino vi pijete? Pa mi trenutno pijemo jedno novo vino koje će se pojaviti krajem godine u prodaju. To je Mahago koji je bio u drvetu od 5000 litara boca i bit će takođe u autentik liniji kao i Beli Pino u ograničenoj seriji od tih 5000 boca. Tako da već početkom naredne godine moći da konzumiraju širom Srbije, a nadamo se i dalje. Ali možemo i da kažemo još neke brendove koji potpisuje Drašković, da kažemo koja su to vina? Pa naravno, tu se izdvaja pored Belog Pinoa Ruža Vetrova, koja je dobila naziv po vetrovima koji duvaju inače iznad Vršca, i naravno Muscat Tonello u klasik liniji, poluslatko vino koje rado piju sve generacije od 7 do 77. Kad smo već to rekli, naša kamera će da pokaže kako dame uživaju vinu, da vidimo tamo upravo se to dame uživaju. Koja su to vina? To je upravo to što smo sada rekli, Muscat Tonello, to je onako piće za dame i dame rado piju to vino. Hoćemo da kažemo slava čuvenim brendovima po kojima se ne zaboravljaju Vršaca, to su vina? To je banatski rizling koji je bio zaboravljen, a koji mi se trudimo da u ovom sada periodu ga oživimo i da mu vratimo staru slavu koju je imao nekada. Bio, jeste i bit će. Tako je. Ivice, hvala puno što ste moderni. Hvala. Evo da čujemo i ove drage goste da se predstave. Izuzetno mi je drago da smo večeras probali novo vino Vinarije Drašković, ali ja moram da kažem da je naše omiljeno vino ipak vaša Tamjanika. Tako je. Mi smo prijatelji svih vinskih kuća, inače smo kompanija za nekretnine Keller Williams Srbija, i izuzetno mi je drago da možemo, evo, slučajno večeras da budemo gosti na vašem štandu. Hvala. Lepo, dragi prinče, da se vi predstavite. On je pravi princ vina. Drago mi je, ja sam na Ruži Vetrova sada, zaista jedno sjajno vino i zadovoljstvo mi je što smo prijatelji ove kuće i što uživamo u vinima Vinarije Drašković i nadam se ćemo još dugo uživati u tome. Dragi prijatelji, hvala vama, evo vi upoznali ste moje drage prijatelje, sve što možemo da kažemo ne zaboravite, od 16. do 18. septembra, oni nas očekuju u Vršcu na čuvenim danima berbe gružnje 57. po redu, direktno sa Wine Vision by Open Balkan. Za vas samo Mile Grozdanić i Miša Ćirić, veliki vam pozdrav i živeli! Really?